dragi youtuberi, evo nas ponovo u sebi gameplay senti i danas ćemo igrati Minecraft. I evo nas, ponovo ćemo igrati preživljavanje. Jebote. U prošloj epizodi došli smo do onog rudnika. U kom nema ništa, naravno. Gdje je Luka izgubio sve svoje jebene stvari. Okej, gdje sam, brate? To je ono što sam ja kopao s Na ome kojoj gore. rupeštini, čekaj. A, ne. Idemo. Če da se popnem do gore. Šta baguješ? Inače, Minecraft na početku stalno baguje. Lepo sam mu rekao da preuđemo u Minecraft, sad čekamo 5 minuta, igramo, ali ne. Mama ti ne bre. Ajde popni se, brate, šta se vučeš, vidio? Da fuck. Sve da izađem iz ovog rudnika pa ćemo tamo malo da šetamo da se ono ne odbaguje. Brate, imaš meso, što je ono tamo naranđasto? To sam napravio kapicu juče. Od čega? Joj, brate, imaš zombija, ček da ih isključimo pošto je... Alo, brale, zatrpao sam to, samo treba da slomiš. Šta si zatrpao? Gore, otvori to! A, pa da me pojedu zombiji. Ne! Si isključio? Dan je! A, ja sam mislio da je noć. Okej, noć je. Što da nas pojedu zombiji, a? Da nas izjedu zombiji. Neće nas izjesti zombini. Zombini, da, zombini. Zombini. Mirno, brate, nećemo, mirno, gotovo. Gotovo, kući, ajde bešte, marš. Okej. Kuće u onom pravcu. Evo malo se pošetamo dok malo se dozove sebi mrtvi Minecraft. Imamo tu neke zečiće, Ovo dalje pobijemo trava zecu. koju niko nikad nije šiš. Nemoj da pobiješ zecu, nemoj da ubiješ, imaš mač. Umri zeco. Zeco. Kakav ti je o mač, boraziru, liči na neku... Liči Nešto na za mostu, meso, na brate. letvu liči. Ne veze. Gdje ti je kuća, brate? U onom tamo pravcu. Tamo, brate. Sad pravo. Ne. Ovdje negdje. Ne. Aj stani u mestu. Stao sam. Gdje se odbogujemo? Aj polako pomeri na ovdje. Ne, bundeve, gledaj bundeve. Uzmi 2-3 bunde. Što će nam? U stvari znam što će nam. Evo jednu čisto onako iz fazora da imam. Idemo na... Napolju se inače čuje brusilica, ako se ne bude čulo u klipu bit će super. Ne, eno je kuća. Ne. Brate, šta je bilo s ovim rudnikom? U ovoj epizodi možemo da uđemo u onaj rudnik što si ti... Ne ulazimo. Ulazimo, sad ćemo da ostavimo sve vredne stvari. I kako se zove da fuck. Ja ne znam zbog čega ublo. Ono ne treba. Onom treba, onom ne treba, ni ovo, ni ovo, ni ovo, ni ovo. Šta ti ne treba rana? Ma šta će mi rana, brate, na normalnom smo ovom svetu. Pa ako smo na normalnom... Ne normalnom, na mirnom, teo sam. A nije poenta tako da igramo. Pa stani samo da sve skloniš što mi ne treba. A, lapis lazuli. Znaš Koliko koliko ja sam imam se toga? iscimao? Znaš koliko imam lapis lazuli? U prošloj epizodi mogli su da vide koliko sam se iscimao i rekao, brate, dijamant, kad nije. Šta mi je drveni mač mi ne treba, gvozdeni mač može za treba. Ne gvozdeni, vrati. Pa, hoćeš, brate. Nemoj to da mi radiš, Da im šta mi odavde treba. Odavde mi treba, evo, kameni mač. Gvozdeni kramp. Ovdje će nam trebati napravimo još. Kamenog krampa. Napravit ćemo jednu 3 kolade. Da fuck, bre, neću tu da uđu. Beži. Ovako. Ne. Što ćemo napravimo još? Još krampa ti, trebaš 2. Ne 3. Ma, tišina. Tišina. Sad smo napravili 3 krampa, okej. Znači, ovo će nam sve trebati. Drvce nam neće trebati, to ćemo sada sklonimo ovamo. Kako baguje? Mnogo me nervira. Ništa, idemo. Ček da uključimo sada. Na lako, nećemo brati normalno, to je zajebano, mnogo ih ima, brate, kad je normalno. Stajde, što baguješ? Pogledaj. Ne mogu da načeljam kuću. Gdje smo prošli napravili rudnik? Eno ga tamo. Kako baguje? To je zbog renderovanja ono klip. Može biti.
Inače još jedan klip se renderuje i vjerovatno je to uzrok ovih silnih bugova. Bogova. Bugova. Idemo, znači da vidimo šta ima u onom nedovršenom Stepenice su rudniku. ekstra napravljene, Manje se. savršene. Okej, da vidimo šta E, piše. možda nađemo naše stvari. Rudnik, rudnik. Vidi ovako Tomo, mi ćemo da nećemo ići onim putem da si ti išao, ne! Kakav retard, nismo ponijeli hranu, jebeš kao u dupe. A, nemoj umreti. Aj, tali. Znaš da sam ušao kad sam izgubio? Ovam. Znam gdje si ušao, nećemo to. Idemo da pravim putem, da nađemo. Brate, ti ništa ne koristiš svetlo uopšte. Ti kako ja baklje koristim. Ajde, djeca ti. O, evo rude. Zlato! Nije to Ne, zlato. to je ruda. Okej, to je ruda, istina se. Okej. Pokupili smo 2 rude, idemo dalje. Evo ga ima ovoga. Kola. Uglja. Okej, Minecraft me previše nervira. Da li ste znali da je inače Minecraft jača igrica i od NBA-a I od PES-a? mafije, brate. I od mafije jača igrica. Opa! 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 What the fuck? Ne vidi se ništa. Okej, to su neki silni bugovi. Gdje Ne sam? možeš da prođeš kroz kamen, baj moj. Možda i mogu se da otvorim. Zašto me zajebava? Ne, ićemo drugim putem, ovdje smo našli malo uglja. Dobro, ne vezi. Ovdje nema ničega. E, tu levo sam još. I tu sam izgubio sve stvari. Cimento. Pa nego šta si biš upalio? Pamti da. Upao sam u lavu. Evo viš, ovdje ima što si upalio lepo svetlo. Ti se zajebavaš. Ne. Ota. Ne, tamo sam bio. Mislim. Tamo. Svi upalimo još svetlo, ne vidi se ništa. Ne, vidi upa. Mislim da će nas ovako zaklati, brate. Ako se ovako vučemo, ajde. Vidi, brate. Smaragd! Ne, ne. Emerald! Do ja. Jebate! Pa znaš da toga postoji samo jedno mjesto u cijelom Minecraftu? Shit, ubit će me nešto, buraz. Stani, da isključimo. Okej, isključi. Mirno, Okej. gotovo. Nas do igru. Ne, znači ja sam još šokiran. Toga ima samo jedno mjesto u cijelom... Ne možeš to metalom se lomi, Pa metalom. znam bre, sad da ga uzmem. Dođi vam. Emerald, buraziru. To kad ja tražim, brate, jebi ga. To kad ti tražiš, jebi ga. Šta je, brate? Ne, Dokle smo došli? Smo dalje došli? A da, ovamo. Dok malo istražujem po ovom rudniku, isključit ćemo ove kretene, da nas ne pojebu. Pojedu. Nema veze. Na to je mislio. Ču da vidim šta ovdje ima. Ovdje obično ima nekih kovčega, stani da vidim. Šta je ovdje malo ovog Se gledamo da si izgubio? uglja? Na šta si izgubio, naći ćemo put lako. Lako je naći put kada imaš krut. Evo ga malo rude. Ajde dođi malo. To neću mačem da kopam, brate. Možda iskopaš, brate. Ali posle 25 dana. Znaš da sam ja lopatom, brate, kopao kamen, zato što nisam imao Izgubio sam se u rudniku, sam lopatom morao da kopam. Zato što nisam imao kramp. Okej, gdje ćemo sad? Dobro, Imamo desno ma na jebško. lajku. Ajde vidimo šta ovdje ima, ovdje mora da ima nečega, brate, Uvek. ovo je mnogo tamno. Znači da idemo dalje. Opa, gore ima nešto, vidim, a to je ugalj jebeni. Okej, idemo, ćemo desno. Pogledaj dole šta ima. Pa se vrati, stavi baklju. Pa, evo, O, ne, Viš, čim ja kažem, pogledaj, ne, ti pogledaj. šta je, vidi tamo ima još rupa, sad ćemo... Vidiš, te rupe... Čekaj, Zašto si ubo? Nazad u igru. Beži. stani, digni, dijamant. Okej, nije, to je... Eno ga gore. Vidim. Znači, ako... Brate, moramo da nađemo zlato, brate. Da iskopamo još ovo. Ja bi bio srećni kad bi smo našli... Eno ti tamo još imaš, vidiš? Ne. Ne. Upali se, brate. Upali se. Vidi tamo dole ima još, ali ne mogu sam. Zašto sve, me brate. zajebavaš? Uzet ću sačekaj da uzmem ovaj ovdje. Šta ćeš u pauzi, mrš? Nazad u igru.
Vidiš šta je. Zašto metal nije kao ugalj? Realno, brate, pa mi bili najbogatiji ovdje. I Daj di skopam ovaj, beži. idemo dalje. Beži. Ne. Daj, beži, gdje si, šta ti je? Okej, dokle smo došli? Idemo ovuda? Ne, odatle smo došli. Okreni se. Evo ovdje, brate, mrak. Tamo. Sad ćemo da upalimo svjetlo. Okej, ovdje nema ničega, ovdje je samo vodurina. Tigi! A Tamo pogledaj. to je, brate, ugljen. Ma je stvarno. Sad ću vidimo da li ovdje ima nečega. Evo ovdje ide negdje u duboko. Opa, evo ga ugalj. Evo ti, kakav ugalj, evo ti ruda. Da te ja ne kažem ruda, sam se zajebao. Ajde. Uzmi, Ne mogu da poverim, miš. Nju jedan, brat. Ajde, desi. Okej, idemo dalje u rupu. Ajde, gdje sam? Ne. Nema ništa, brat, ne znam kako će se vratimo, ali nema veze. Bar smo našli dosta metala. džabe ti sav taj metal kad ti nemaš kuću i sve ono u njoj. Gdje god izbijemo, naći ćemo. Ne, evo još. Zlato! Gold! To je ja. Ne time, konju. Nego- Metalni. Ne, brat. What the fuck, brate, Okej, ugasio skoro sam svjetlo. Ajde, brate, 2. Okej, a nastavimo sa kopanjem. Metalni, ne možeš. Ma, dobro, brate. Brate, dosta smo našli. Slušaj, od metala nećemo praviti mač. Ili tako ta sranja. Nego ćemo od metala da pravimo armor, brate. Šta je armor? Okej, još stupim. Odeo. Evo ga još zlato. Ne. Sad vidimo šta je. Idemo na sve ili ništa. A ne, ovo je Okej, metal, je, brate. nema veze. Što više metala, to više zlata, to više leba. Ajde se. Leba. Brate, treba ti... brate, moramo pravimo baštu. Idemo dalje da vidimo šta još ovdje ima. Mislim da smo odavde negdje došli. Ne, ovdje je lava. Brate, gdje sam došao? Da fuck, gdje sam? Nešto, idemo nazad. Ajde da kopamo gore. A beži bre da se ponovo izgubim. Idemo nazad, brate. Idemo promot, idemo do auta, brate. Odavde. Dokle? Napolje, brate. Do auta. Reci auta. Ajde napolje. Ajde aut. Ajmo aut. Ajmo aut. Evo vidiš, brate, imam prolaz ovdje. Brate, tačno znamo dakle sam došao. Nisam odavde došao. Nema veze, tek da upalimo svjetlo. Ajde, upali se. Brate, ovdje je neka rupa. Nema ništa. It's great. Ovdje smo loše probili, idemo dalje. Tamo gore. Opa, vrati se k temu. Tu, sad ćemo da se... Ajde, stabilizuj se. Treba nam ovaj kaldrma, jedan pijuk nam ne treba, ali treba nam malo Pijuk. kaldrme. Piše pijuk, brate. MT upravo dobio dostignuće. What the fuck, brate, neću to. Ajde. Skopaj. Ajde, što si ubao? Sam iskopao, brate. Okej. Nadajmo se da je ovdje negdje izlaz. Opa, ne, nemoj da padneš. Ne, izlaz. Ne. Okej, kuda sad? Idemo ovuda. Čini mi se da sam ovuda... Da, ovuda sam prolazio. Gdje sam, brate? Aha, ne, brate. Ne, ladno smo se izvukli što je najmanje... uglavnom je najmanje. Jer ono tamo... Očekivan, jeste, to je naše. Kod upada u glavu. Brate, s ovim bagovima ne bi me čudilo, verujem. Ajde, Okej, upasi u to. Cepat će se 2 sata. čime da ga iscepam? Mačem. Mač! Pobego sam. Sad ću da ti jebem, tete. Vrš. Dobili smo nit. Wow! Ajde. Moramo. Misliš da možeš da se popneš? Treba će mi, brate, ova moja kaldrma.
Da se ne bi cimao ovako. Pijuk. Piju. Dobro, gdje Šok. sam? Jo, šokt. What the fuck, je to... Gdje sam? The fuck. Ajde. Gdje je izlaz? Šta, on nije izlaz, brate. Tamo gore! Okej, glup si. E, ne, izađi. Ne. Okej, s ovim bagovima nije ni čudo što ne mora se ni A, tu je izlaz. E, beži sad, aj beži. Stupid. Ok, slobodno se beži. Idemo, brate, kući, zato što je tamo jedino, brate, ono, fazon... Ono, brate. Tamo je jedino, što ste da kažem, tamo jedino, ne znam šta je Jedino jedino, ali nešto. uglavnom tamo je jedino, brate. Jedino, kako, brate. Ma jedino! E, brate, idemo sad ovo da prespavamo i da ovo istopimo sve, da ostavimo da ćemo ujutro, Da pravimo istopiš? baštu. Da pravimo baštu ujutro. Kaže da ispečem. A, ispečem ti bulj. Ajde, unutra. Ne psuješ. Nemoj da psuješ. Dobro, da vidimo šta smo sve dobili. Brate, zlato smo dobili i smaragd. Dobro, ovo nam ne treba. Smaragd ostavljaj. Ovo nam ne treba, ovo nam ne treba, ovo nam ne treba. Ovo ćemo da topimo, ovo nam ne treba, ovo nam ne treba, ovo nam ne treba. Uzmi kol da bi Ne mogu da treba, ono ne spečeš treba, ugalj. ono ne treba, ono... Ma, ne seri da je tuhaš, brate. Sam nisam znao, stvarno nisam znao. Zato sad znaš. E, Sad vidi, ima ste već učio. nekog kola ovdje. E, svi onda stopimo prvo zlato. Evo mi dok se to topi da prespavamo. Uf, brate. Da vidimo se istopilo, da vidimo koliko je došlo komada. Svih 6. Okej, jedan Jedan, se topio buraz, za celu večer. za cijelu noć. E, dobro, treba će nam ono stranje za pravljenje bašte. Gdje je to? To moramo pravimo, izgleda nemaš. Da. Treba nam drvo i to ćemo pravimo od kaldrme. Napravi jedan, bit će ti dovoljno. A da li ćemo, brate? Da li da u ovoj epizodi pravi? Ma nećemo, brate. Ha? Da ne pravimo sad, ne? Nemam se ništa pravi. Neka sad ovo još malo nek se ispeče, ček da napravimo za sljedeću epizodu. Jedan će nam biti dovoljan, ja mislim, brate. Ja sam s jednim oko po cijelu baštu. Wow! Dobro, ovo će nam trebati, okej. Sad ćemo istopimo s ovog gvožđa što imamo. Okej, Gvožđe, svih gotovo, 6. bacujemo metal, Ne to gvožđe, brate, to ti je zlato. to sam mi rekao. Ovo ćemo pravimo još zlata. Čekaj, ako imaš 6 zlata, bolje sačekamo da sakupimo 7, to je... Čekaj, Zašto? sakupimo 8 i da napravimo gornji deo, dukser, kako se vi zove, majica, šta je A, brate, pa to ti je oklop. to, da Čekaj, napravimo ovdje imamo, brate, 22 komada. Nema veze. Ajmo idemo malo još napolje da prošetamo. Napravit ćemo armor od toga. Da, može. Možemo napraviti civiluk, brate. Mislim, ne znam, brate, ali znam da može se napraviti. Znam i jedan. Dobro, bili smo ono U ljudi. sljedećoj epizodi pravimo čiluk, pravimo armor. Čiluk, nije čiluk, civiluk. Čiviluk, pravimo armor i pravimo, ok, skin je ekstra. I pravimo bašticu. I pravimo bašticu. I idemo da se bijemo sa zombijima, da sakupimo malo experience pošto smo sve izgubili dok smo bili u pećini i kad smo upali u lavu. I To je to za ovu epizodu. da, to je to za ovu epizodu. Hvala na gledanju. I like, subscribe, share. I to bi bilo sve za ovaj video. Hvala na gledanju, like, subscribe, share i vidimo se u sljedećoj epizodi. Zdravo! Zdravo!